Filip car je na poziv drveta mudrosti stigao u rajski vrt, gdje je otvoreno progovorio o odnosu sa Dalilom Dragojević nakon raskida. On je iskreno progovorio i o njenom odnosu sa Anđelom Rankovićem, koji je više nego prisan posljednjih dana. Kako si, care? Pitalo je drvo. Dobro sam, nema ništa novo. Kako je, rekao on, ja sam primetio neku novu situaciju između Dalile i Anđela, reklo je drvo. Pa ja sam rekao. Rekao sam da bi se ona kao i ja prepustila u neke druge odnose. To je ona. Nije to ništa čudno. Bolje da je tako nego da stvara neke probleme. Samo Bože daj zdravlja. Samo da ne bude neko teranje i natav. Neka ide ona nekim svojim poslom. Meni samo bitno da se ne ogrešim. Posljednji put me je strašno uvredila. To gledam da izbegnem. Daleko je kuća bila. Sve ovo što ona priča ja mogu da preokrenem za sekund. Ti drvo znaš šta ona priča sa strane. Ja nisam ni iznenađen. Uvideo sam mnoge stvari pre kraja veze. Ona mene ne može da iznervira. Ja tu više ne vidim nikakav prostor, zato sam je i ostavio. Rekao je Filip car.